Evo snega. Voli, vidite mu posao. Ćao, kako si? Koliko je juče bilo grozno, toliko je danas lepo. Popili smo se uz ovu žičaru. Eto, dečko je pao tamo. Dobar dan, Pjenčan. Zovem Viktor. Vidite koliko je lepo obojila. On me nervira. Svi da obavezno ga lajkajte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Molim vas puno, vidimo se. Ćao!